Dajte lepo da sredim ovde po kući, sam sam pravo. Da, sam Pala si, mi neka mašina ovde po zemlji. Čekaj, pomognemo vre, daj, ne znam da ostavim gosta bez vode, da dođeš ovde. Svi ćemo se prihvatimo metle. Jel bi se ti prihvatio metle u ovom trenutku na raznim nivoima? Ma kak, kak crna metla? Ne, ne mislim, u smislu da, gledaj, čita između rada, malo počistiš pa ovde. Da. Ma kak je nek vidi onaj. Nek mlati metlom onaj ko mora. Tako je. Gledaj, ja ponekad moram ovde da bi prašinu sam sklonio, inače sve u redu. E, kako da razmišljamo, pre nego što počnemo ozbiljno da pričamo onome što nas se tiče, pričamo malo ono što nas se ne tiče. Da. Zanimljivo je. I ne znam da li uopšte treba da nas se tiče. Predsjednik Argentine, čovjek koji se preziva Milej, je li tako? Da. Da, došao na scenu tako što je zaintrigirao najveći broj ljudi. Jeste. Koliko sam shvatio, nije čak ni struka u pitanju, nije čak ni... Nije čovjek je lud, da. Kako kažeš lud? Pa lud, bukvalno lud. Prijatelji njegovi kažu te lud. Tako ga zovu Loko. Stvarno? Da, da. Dajte malo, dajte da vidimo onaj trenutak kad igra, kad proslavlja. Daj samo da vidimo dalje. To samo da vidimo. Da vidimo dalje normalan. Evo, da vidimo dalje normalan. Sad će režija samo da nam... Čekaj, kažu mi nešto, kažite. Evo. Znaš, ima u doma, ne bih da, ništa ja govorim na konto ovog čoveka, dovoljno je on sam rekao sebi. Sam. Kako tebi izgleda uopšte sad ta ideja da neko treba da vodi jedno društvo, jednu državu, sa idejom da svako možda odluči za koga će da glasa i da li smo mi spremni kao ljudi da baš na taj način odlučujemo ko će da nas vodi? Pa vidi, ljudi su uvek spremni. On je posledica političkih procesa. Dobro. Nije on uzrok. Znači, Argentina je jedna, mislim, Ameri imaju super taj izraz za te ekonomske države, basket case, to je, znači, totalna katastrofa. Argentina je, na primjer, pa vidi, to ono, ne, to je ono, krševa. Argentina je pre 100 godina bila skoro na nivou Sjedinjenih Američkih Država. Znači, to je bila izuzetno bogata zemlja, jedna od 10 najbogatijih ekonomije na svetu. Oni imaju nevjerovatne resurse, znači, Argentina ima sve što može da poželi. Ali je... pogrešnim političkim koracima iz decenije u deceniju ta zemlja jednostavno ekonomski katastrofalna. Prvo su imali sve te diktature koje su naravno, mislim, kao svaka diktatura izađena totalno katastrofu. Od 83. su demokratija, ali ta, mislim, oni su imali tog Juana Perona, koji je isto tako bio populistički lider, čija ideja bila ajmo sve narodu u ruke, naravno, dok je on svoju ženu optočivo u dijamante i safire, hvala Bogu, don't cry for me Argentina, pa takvi su ti, znaš kako su ti populisti, znaš kako veliki levičari, oni su onako, oni su uvijek za narod, za sve to, ali tako vole žene kupe ogrlicu od 24 miliona, tako je. Sad to ima loše, ti si uvijek govorio prilog tome da u stvari ko može, može. Pa ko može, može, ali oni ne mogu. Jasno. A oni mogu samo putem naroda i to su te prevarantske priče. I onda šta se desi tokom decenija? Mislim, u Argentini je inflacija 100%, mislim, ekonomska situacija je katastrofa. 40% ljudi ispod linije nekog ekstremnog siromaštva, što je za takvu zemlju fascinantno. Mislim, ne znam ko je bio u Buenos Airesu, to jeste, to je Pariz, to je Pariz, to je jedan predivan grad, predivni ljudi, ali jednostavno populističke, nezdrave, ekonomske mere iz decenije u deceniju te dovedu da čovek ovakvog profila, ljudi glasaju iz bunta često. Zašto? Da pokažu državi, e sad ćete da vidite koga ćemo da izglasamo. Nije to... Ja bih volao da su na tom nivou svesti. Pa jesu, veruj mi. A meni često ne deluje tako. Veruj mi da jesu na nivou svesti. Bukvalno bude, e sad, ako ste ga zabrojili, ajmo sada do kraja. Mislim, ovaj čovjek komunicira sa svojim psima. Da. Njegov pokojni pas mu je bio savjetnik. Da. On će ukinuti valutu, što je... i najidiotski potez koji jedna ekonomija može da uradi i tako dalje i tako dalje. Znači, upravo je što se tiče nekih stvari, preglomazna država, ogroman broj ministarstava, besmislena birokratija. Ako vi mislite da u Srbiji imamo birokratiju, idite u Brazil ili Argentinu pa ćete da vidite što je. Ne moramo mi uvijek na najgore da se ugledamo. Pa, ali moramo. Čekaj, ovo samo mi objasni, sad ja kao neki svakodnevni te pitam, kako je moguće da neko za koga si rekao ima 100, ali osim da mi
objasniš taksativno. Ima, pre 100 godina bude na nivou jedne Amerike, bude, ima takva prirodna bogatstva, ima takav potencijal, ipak svede na državu koja se sada negde svodi na one za koje se kaže... Pogrešni politički procesi, kao kod nas. Srbija je između dva rata bila jedna od najbrže rastućih ekonomija. Imali smo godine kada smo rasli preko 10%. To je bilo fascinantno. I onda šta smo dobili? Onda smo uspeli da dovedemo... Onda smo uzeli najgore među nama, najgore, i napravili komunističku partiju, napravili diktaturu i napravili jednu katastrofu. I sada, naravno, mi i dalje plaćamo sve te konsekvence pogrešnih političkih odluka. To je to. Znači, ti kada si društvo, to ti je kao porodica. Znači, napraviš ono, imaš porodicu koja radi, privređuje, rađa, ide dalje, imaš porodicu koja pijanči, bije se, rastura, uništava. To smo mi radili, to je radila Argentina. Dobro. A ponekad razmišljamo, sad ću da se vratim na nas, jer si tako nekako tu kartu izbacio. Da, da. Mi se rukovodimo idejom kada razmišljamo o sebi, ako možemo uopšte da se nekako zaokružimo ovdje i da ne utiče to sve sa strane nas, možda nam i ne bude toliko loša ta 2024. godina. Još uvijek možemo hranu da proizvedemo, nema nas puno. Sve nas je manje. Sve manje hrane treba, ne brinite. Kako mi sad sami sa sobom u ovoj situaciji, tu smo gde smo? Da. Pa tu smo, mislim, stvari su, mislim, takve kakve jesu, inflacija je i dalje visoka, ona se smiruje s druge strane, što je dobra vest, samo vidjet ćemo šta će biti sa zimom. Zima je ključ, zbog energenata. Zbog energenata. Zbog energenata, to je suština. Ako zima bude oštra, energenti će ponovo poskupiti i inflacija, ta ne ta bazična, nego opšta, inflacija će ponovo biti pod ozbiljnim pritiskom. I to je... glavni element sada u čitavoj Evropi, pa i kod nas. Mislim, mi smo naslonjeni naravno na Evropu, šta se dešava njima, to će se manje više dešavati s nama. Imali smo određeni ekonomski rast, to je dobro. Investicije su na nekom nivou koji je prihvatljiv i stvari za... Vidjet ćemo šta će biti sa izborima. Izbori su velika stvar, naravno, što se tiče poslovanja, 6 mjeseci oko izbora sve staje, naravno, zato što ljudi gledaju šta će se desiti. Jel imamo vremena za 6 mjeseci? Tako ćemo vidjeti. Pa imamo uvek, imamo i 6 godina propustili. Pa mi ljudi mi smo 60 godina propustili, jaka stvar, i 6 mjeseci, to je ništa. To levom rukom, uvek imamo. Daj mi sad uvid, pošto očigledno da mnogo zavisimo od Evrope, i to je tako, koliko god se zanosi da neki tamo, i može tu da se napravi, ali to je tu okruženje. Pa mislim, zavisimo, znaš kako, Evropa je takva, Evropa je čudna unija. Ne zavisimo mi samo od Evrope, naprimjer, mi zavisimo konkretno od zemalja sa kojima imamo trgovinsku razmenu. Mi od Danske ne zavisimo ništa, ni od Portugala, ni od Španije, znači, ili irelevantni su za Srbiju, ali, naprimjer, dosta zavisimo od Nemačke, zavisimo od Italije, zavisimo od Austrije kao naših najvećih trgovinskih partnera. To je velika razlika. Jako malo zavisimo od Slovačke, naprimjer. Da, da. To je irelevantno nama šta će biti sa Slovačkom i njima šta će biti s nama. Dobro, ovi trgovinski sporazumi koji su potpisani sa Kinom i koji imamo zbog naših odnosa, koliko to sad utiče uopšte? Ja sad pokušam da sklopim sliku. Veri mi da te pitam... Najbolje imati kvalitetne ekonomske odnose sa svima. Dobro, ali kažu, mi potpisali ugovore, to će sad da nam napravi takav neki... Neće to napraviti nikakav bum. To je samo, znači, potpisao si neke stvari da neke stvari procedurno budu lakše. Kineskih investicija ovde ima, ruskih ima sve manje i manje zbog situacije sa Ukrajinom. Kina je naš isto tako veliki partner i veliki investitor ovde u Srbiji. Mislim, ne treba to zaboraviti. I Kina je isto Srbiji bitna kao i Nemačka. Kažem, Evropska unija kao celina nije toliko bitna koliko su bitni ti konkretni partneri. Mislim, Evropska unija, što ljudi moraju da shvate, Evropska unija je labava unija nezavisnih država. To nisu Sjedinjene Američke Države. Pa si ti sa Briselom sve završio. Nisi, imaš odnosi sa Mađarskom su to totalno drugačiji u odnosu naših odnosa sa Briselom ili ti ne znam nekih drugih. A kakvi su odnosi Mađarske sa Briselom? Kako ti vidiš te odnose? Pa jako loši, da. Da. Jako loši. Kako se to desi da u stvari su oni toliko jaki da u stvari... Pa zato što se ti u Briselu ti sede uglavnom levičari, ovo je desničar, oni se ne slažu, njihov pogled na svet je radikalno drugačiji, znači bukvalno dijametralno, tako da nije to ništa čudno. Evo sad i Slovačka će se, i Poljska se krvi sa Briselom i zato je generalno
Evropa je jedna trula jabuka koja je sada pitanje. Dobro, kada pričaš o truli jabuci, mi se uvek referišemo na taj euro. I mene to da nekako su nam sve cene vezane. Mi razmišljamo u eurima. Naravno, da. Koje su tvoje prognoze? Nemoj odmah da mi kažeš što je gotovo. Da, pa sve zavisi od inflacije. Evo, inflacija se, kažem, obuzdana je, ali je daleko iznad tih 2% koji su poželjni. Tako da sve dok je inflacija vezana za euro, imaćemo, jednostavno, nećemo imati kvalitetnu ekonomiju. To jeste problem. I vidimo šta se dešava u Nemačkoj, konkretno kao najvećoj evropskoj ekonomiji, jednostavno njihova petrohemija umire. Sankcije koje su uveli Rusima su, je bila katastrofalna odluka. Dokle misliš da može da ide tako da žrtvuješ svoje interese? Jer evo, malo prije sam pričao sa Jusufom. Predsjednik Erdogan je otišao u Nemačku. Dok god ne zameniš te političke elite. Te političke elite su uzano vezane za američke liberalne političke elite i tu funkcionišu dogovori, korupcija, plaćanje i tako dalje. Tako da to su ti neki, i dok narodu ne dosadi i ne zamenite, kako se zove, evo već vidimo određene pritiske na primjer nemačku vladu koja će verovatno pasti sljedeće godine u nekom momentu i doći će neko drugi. Pitanje je ko će doći. Znači samo je pitanje ko će doći. Da li će doći ta, da kažem, briselska ekipa ili će doći ovi koji žele mnogo labaviju uniju nego što jeste. Ako rekao si nam još to već dve godine traje tvoj savjet bolje u Švajcarcima nego u ovoj, ali nećemo o tome. Hoću ovo da te pitam. Kada su proruski orijentisani ljudi ovdje kod nas, oni pričaju kako ta Rusija fenomenalno funkcionišu i odnosu na sankcije, kada su proamerički, oni kažu, ma, Rusija pukla ko zvečka. Ja to prevodim na svakodnevni govor. Kakva je stvarna situacija? Evo, ja sam jutro pročitao neke izveštaje da je rublja u odnosu na dolar skočila. A pričali smo i o tim nekim kao Rusija dobro stoji, jer to sve utiče, mislim, nekako i na nas. Ja mislim, a ti znaš. Potpisala velike ugovore sa Kinom, ali Kina vezala za rublju, a onda kada je ona bila tako, sad rublja pala, to ide u bescenje ti energenti prema Kini i tako dalje. Reci mi, kako stoji i kako taj ceo sklop? Vidi, šta je poenta sankcija? Poenta sankcija je da ekonomski povrediš nekoga. Tako, mi smo u 90-ih imali sankcije, bili smo hermetički zatvoreni, Rusija ne da nije hermetički zatvoreni. Ja sam napisao članak, ceo svet bruji najveće sankcije, te sankcije su kikiriki. To je glupost. Kako bre, doći do pribadača i do igli u posljednju? Pa zato što Rusija slobodno trguje sa 80% sveta, a ne trguje sa ovih 20% sveta koje su uveli sankcije. E sad, taj deo sveta vidi sebe kao međunarodnu zajednicu. Pa ima, video sam fenomenalno mim neki, gde su skinuli sve te zemlje, ostavili Ameriku, par Evropa, kao eto sveta. Nisu oni sveta. I mislim, svet se menja i mislim, oni gube tu moć i sada, vidi, kad gubiš moć, to je jedan bolni proces. Prvo je velika bol da to priznaš. Je tako? Evo, starimo, pa pogledaš se gledao, pa ja, možda je to isto kao pre, onda pogledaš sliku, nije to to. Poenta, kada gledaš kakav je uticaj nekih sankcija neku zemlju, prvo gledaš BDP. Šta se desilo s BDP-om? Znači, srpski BDP se prepolovio za manje od godinu dana. E, to su sankcije. Znači, ti si uništio jednu ekonomiju. Naša inflacija 93. je bila, ja mislim, 19.273%, ako ne grešim. Ujutro primiš platu, uveče nemaš ništa. Hvala Bogu, inflacija u Rusiji je malo veća nego u Evropi. Koja je razlika? Rusija će porasti 2,5% ove godine. I šta je fundamentalno? Koja je poenta, koji je krajnji cilj svakih sankcija? Je da povrediš narod. Iako ti oni pričaju drugo, ne, mi napadamo elitu. Nije. Ti hoćeš da povrediš radnika, vozača, nastavnika, mesara, da njemu bude loše, da bi on napravio politički pritisak i zamenio tu vladu. Šta se desilo u Rusiji? Rusija ima je trenutno na istorijskom nivou zaposlenosti. Znači, kod njih je nezaposlenost minimalna. Nikada nije bila niža u istoriji Rusije. Znači, šta su oni shvatili? Naročito ta njihova predsjednica Narodne banke, za čiju ja plan nisam verao, ja sam mislio da je to nemoguće, ali ona sve to izvela majstralno. U takvoj situaciji najbitnije je da je narod zaposlen.
da rade, svi idu na posao, da primaju platu i tako da. I onda te priče, plate su tamo olike, jesu plate tamo niže, ali je benzin četiri puta jeftiniji, hrana je daleko jeftinija i tako dalje, i tako dalje. Tako da, jednostavno, Rusija se pozicionirala tako kao što se pozicionirala. Druga stvar, ti si malo pre pomenuo, pogledaj kretanje valute. Znači, valuta, rublja je trebala da kolabira. Jeste. Da propadne, tako. I ona je pala u tih prvih nedelju dve, onda se stabilizovala i ona je sada stabilna. Ovi pokretanje dalje, ona na 85, 95, 103, to je relevantno. To je u ovakvim situacijama visoke inflacije i ratnog stresa sasvim normalno. Tako da i ovo sada što je ojačala rublja, ojačala je zato što je ona dalje podigla referentne kamatne stope. I onda ti, kada staviš, možeš da plasiraš sada rublje po 15, 16, 18% godišnje. Da. Kada smo mi u pitanju u odnosu na zemlje u okruženju, negde sam pročitao da Crna Gora i uvijek ako kome gore, pa nama bolje. Ne šalim se. Ali da su cene veće u odnosu na plate, da evo, jedino odnosno na njih, mi smo tu kao prolazimo bolje. Pa dobro, tu i svuda su ti cene. Na Balkanu to su priče za malo djecu. Isto. Evo, ja sam sad po Balkanu, zbog ove knjige non stop, cene se svuda iste, cene skaču, cene su skuplje nego što su bile pre dve godine. To je poenta inflacije. Da ti bude skuplje i gore. To je poenta krize. Ne može u krize bude bolje. Dobro, dobro. Da, i to jeste, ja stalno govorim, inflacija je rak rana svake ekonomije. I rešiti inflaciju treba da bude osnovni cilj svake centralne narodne banke, to treba da bude fokus svih fokusa. Da. Šta promovišeš ovog trenutka? Kažeš, po cijelo sam Balkanu zbog ove knjige. Pa da, u moju knjigu više ja rekao ljudi. Nisam veštačka inteligencija, pa smo uboli onaj taj neki tajming. U pravom trenutku, znaš šta sam se pitao? Znaš šta sam se pitao, pošto ti snalažljiv čovjek? Ja kažem, gledaj kad je on nas izradio, ono, na samom početku stvaranja te veštačke inteligencije, dao tamo zadatak, ova mu napisala to, on je potpisao lepo na koricama, ide promoviše to. To je moj izdavač Marko Saboljević rekao, ajde stavimo, ajde tako, i ako jeste, ja drn do ovo pet godina, sad ću ja pišu se rodi za noć, ajde, nećemo tako rekao. Čekaj, obzirom da se stvari toliko brzo pomeraju po pitanju veštačke inteligencije, ti kažeš, pisao je pet godina pre, izdao je prošle godine, ili tako? Početkom ove godine. Početkom ove godine, a to je znači već šest godina. Koliko su se od tada pa do sada stvari promenile? Radikalno. Radikalno. Da, radikalno. I nije poenta brzina razvoja veštačke inteligencije, nego je poenta ubrzanje. Ono se ubrzava. I to, znaš kako, kad smo razvijali železnicu, železnica se razvijala svuda određenim nekim tempom. Malo brže, malo sporije, treba napraviti tu infrastrukturu, treba te šine postaviti i tako dalje i tako dalje. I nikada se nije to radilo brže. Evo i danas kada treba da rekonstruišemo neku prugu, to traje mesecima, godinama, jednostavno mukotrpan posao za koje nemaš bolje rešenje. Poenta veštačke inteligencije danas je da se razvoj njen ubrzava i to je ono što malo plaši. A to je ono osnovna stvar šta će biti sa nama egzistencijalno i šta će biti sa radnim mestima. To je najveći problem. Znaš što mene plaši? Pre smo gledali te filme i kažem, a to napisao neki scenarista. Ovo je opšte mesto što ćete pitam, ali mislim, meni je to bitno. I evo, gledali smo i taj virus za ovo filmu u toku korone, koji bukvalno kao da je sniman tog trenutka. Pa da. A nego ga je snimio 10 godina pre toga. Mislim, nije. E sad, ima jedan film Island, na primjer. Igra Jan McGregor i ne znam ko igra sa njim, a više se svodim na tu kontrolu naših života. Pa i Orwell je pisao 1984. Ali ovo je sad aktuelnije i nekako je slikovitije. Koliko misliš, mislim ne znaš, ali pretpostavi više znaš od mene, da može veštačka inteligencija da preuzme kontrolu nad našim životima? Ne u smislu sad će neko mene da tu, nego da neću moći ništa da uradim. Pokriti se to već dešava. Samo je pitanje... Gde se dešava? U Kini. Kako misliš? Znači, Kina ima na svakih nekih 5 patenata u veštačkoj inteligenciji dolazi u Kini, dolazi samo jedan na zapadu. Kina troši na stotine milijardi na razvoj te tehnologije iz dva razloga. Kako prvo da bi imala kompetitivnu prednost u odnosu na ostatak sveta, to je prva stvar, ali druga stvar, ona ima i taj cinični razlog, oni su komunistička diktatura, oni sve što smisle u veštačkoj inteligenciji,
odmah promene, primene na narodu. Znači, nema tu nekih sada regulativa. A ovaj liberalni kapitalizam, on toliko dobar da stvarno, oni sve na sebi, ništa na narodu. Oni sve na sebi, da. Oni prvo na sebi, to ti tako. Ali, vidi, jednostavno tako, problematika, najveća problematika sa veštačkom inteligencijom je danas što nemamo regulativu, nemamo zakone. Jedini zakon koji je sada, na kome se sada radi je taj EU Act, EU AI Act, koji je krenuli su da rade na tom zakonu u aprilu 2021. I sad je pre par nedelja bila peta rasprava. Znači, zakon još nije prošao i ovaj zakon treba da baš se pobrine o tim stvarima, kako da zadržimo svoje slobode, kako da svoja ljudska prava zaštitimo i kako da zaštitimo copyrights. Znači, da, kako da završimo. Da ti ne budeš, da te neko ne stavi negde tvoj lik i delo, ali je, na primjer, evo interesantno, sad se završio sudski proces sa Jay-Z-em. Jedna od tih firmi veštačke inteligencije, još, ja mislim, to je bilo još pre godinu dana i više, su postavili jedan rap Jay-Z-a gde on repuje Šekspira. Biti ili ne biti. I stavili njegovu sliku tako i Jay-Z-ev glas, sve u njegovom stilu, sve to ide tako. I on kaže, ljudi, ovo nije u redu, aj miči to sa YouTube-a, ovi pomere sa YouTube-a. Ali ova firma nazove, ne, nemate vi pravo na to. Tužit ćemo i vas. YouTube vrati, Jay-Z tuži firmu i njih i izgubi. Zbog? Pa izgubi zato što je, sudija rekao, nemaš pravo da monopolišeš glas. Nemam pravo da monopolišem svoj glas? Da. Dobro. Eto, ti reci, ti si, da kažem, autor. Šta ti misliš o tome? Da li ima neko pravo da autoriše tvoje glas? Ne, ja ću da ti vratim, vidiš, taj liberalni kapitalizam. Što on zna dobro da odluči o tome šta i kako treba? Ma tamo, med i mleko. Ja želim tom sudiji, da mu se desi jedna kritična životna situacija da će njegov glas da posvedoči da je on to što nije. Pa će da vidi gde je pogrešio. Kaže jedan naš sagovornik koji se javlja sa ovih bosanskih piramida, uvaženi gospodin, kaže, imate slobodu dok imate keš kod sebe. Kada, onog trenutka kada keš bude izašao iz upotrebe... Ali imamo već Bitcoin, tu se prevarili, ćao. Mogu i da ukinu keš, imamo Bitcoin. Ja nemam. Če da pozajmiš koji? Gledaj malo. Če da pozajmiš? Daj, završćemo posle pozajmiš. Jesam propustio nešto? Sve vrijeme sam imao jednu ideju i promaklo mi je to jedno pitanje, sad sam ga izgubio. Šta, nekretnine, Srbija, to sam imam. Bravo, pa je bilo otišlo viralno. Ima bata bubrege. Da. Hoće li pasti cene, neće li pasti cene? Pa vidi, promet je pao u prvom kvartalu, u drugom kvartalu. U trećem kvartalu je pao nešto skoro 30%, a trenutna situacija je, koliko čujem sa terena, katastrofalna. Evo, juče me vozio čovjek u Cargou, do tamo, do tvojih kolega u Euronewsu, i on radi u jednoj agenciji, kaže, ja ništa 3 mjeseca nisam prodao, i zato i vozim Cargou. Šta to znači, onako, prevedi mi na svakodnevni jezik? Pa vidi kad... Ja znam da na Dorčelu. To ja znam, nema prometa. I sada idu do 5000... Manja je potražnja i logično je da će cene pasti. I sad je samo pitanje da će pasti 5%, 10%, 20%. Daj mi u onom što Feničani su izmislili, u parama, koliko? Ako je bilo, na primjer, najskuplje... Pa ja pretpostavljam da će 24. pasti onako fino, neki 15-20%. Vidjet ćemo ko je u pravu. Je li ima indicije da se vrati na staro? Pa vidi, u poslednje 3 godine nekretnine u Srbiji su skočile neverovatno. Mislim, to je sasvim normalno ako su 3 godine skočile, ne znam, nekih skoro 50%. Isto tako ja napominjem, između 2011. i 2021. prema Bloomberg Adri, nekretnine su u Srbiji skočile samo 35%. To je jadna investicija, kao uvek. To stanovi, rentiranje, to je najgora moguća investicija. E sad, u zadnje 3 godine su skočile 50%, što je, jasno je, tržište daje jasan signal da je to mnogo. Isto imamo trend u Evropi, da u Evropi i u Nemačkoj već padaju cene nekretnina. Kod nas se sve to desi sa nekim legom od 6 mjeseci. Da. Dobro. Mislim, iz ideje, ja izbog onih ljudi koji, imam mnogo ljudi, znam mnogo ljudi koji su živjeli u centru grada, ne zato što je moralo, tu rade, mogli su da plaćaju stan, njihove plate su bile pristojne, po povećanju cijena su morali da odu iz... Pa nema, imali smo taj ruski efekt, vidim, imali smo i ovde, evo čujem, i u Crnoj Gori je isto tako efekt. Crnogorci se misle da ne odu sad, jer ipak tu nešto se plaća. Pa jeste, zato što mislim, iskočile su, duplirane su cene često, evo, po centru grada su bukvalno u nekom slučaju duplirane cene rente, ali to je taj moment...
čudan rat tamo, oni su pobegli ovde. Dobro, dobro, kad dovedeš rat u celu situaciju, onda kažeš, snaći ćemo se s ovim. Sve je mnogo lakše. Hvala ti puno.